Istraživačko vozilo Spirit na Marsu, s kojim je NASA nedavno izgubila kontakt, ovih dana pronađeno je u Bosni i Hercegovini sa prekucanim brojevima i prelakiranom. Strahovanje naučno-istraživačkih krugova da je vozilo sagorilo u atmosferi ili da je prodato za dijelove nije se pokazala tačnim. Međutim, ovih dana NASA je poslala informaciju u bosansko-hercegovačkoj policiji koju je ova opet primila iz anonimnog izvora i koja kaže da je vozilo ponuđeno u zamjenu za 2000 konvertibilnih maraka. James, imamo sumnjivo vozilo. Ja budi spreman, ma bit će u redu, samo ti budi spreman. Ko je izađi napolje. Dobar dan. Dobar dan. Saobraćajnu i vozačku. Saobraćajne, evo vozačke, saobraćajna, sad ću ja odmah reći da mi donesu. Odmah će na doći. Zajme, ti znaš da je ovdje 40 dozvoljeno, a ti iz 20 vozio. Znam, ali nisam ja zajme. Slušaj, nemoj se praviti lud, zajme, kažem ti 40, dozvoljeno ti je svozio 20, to je duplo manje nego što je dozvoljeno. Ma znam, ali nisam ja zajem. A što ovo piše, zajma Šarca 23A? Pa to mi je adresa, zajma Šarca 23A. Adresa? Što ću ti ja dati adresu? Stavim. Što ovo piše? NASA, USA, što znači to? NASA, kao naša, od naše auto, od porodice moje. Tvoje porodice. Što ću ti ja dati tvoje porodice? Imaš svu opremu? Imam svu opremu. Imaš prvu pomoć? Koju pomoć? Prvu. Prvu pomoć. Jel mora baš prva pomoć? Ja dam. Pa dobro, mislim... Imaš trougao? Trougao nemam. Trougao nemam. Nemaš, imaš lance za snijeg? Lance, ne znam što će mi lampa, jer nema snijega, mislim. Nema snijega, pa ja. Može li bez... Pa ja, mislim. Gdje si uzmao ovo auto? Tu, kod neki moji rođaka. Iz Njemačke. Iz Njemačke. A šta? Imamo problem. Pa eto, ja ne znam čemu je problem, mislim, stvarno čemu je problem. Problem je što s 40 dozvoljeno ti voziš 20, to je duplo manje, razumiješ što je problem? Znam, ali baterije me nešto nisu baš nekad upale, nekad ne upale, ne znam. A na baterije? Ja na baterije. A kakve su ovo anterije, ovo kablovska ili satelitska? Ne, ovo su onaj neki link, ono nekad radi, nekad ne radi. Op, evo ovdje, op. Op, čekaj, vodi me auto, mogu ja ići. Op. I saobraćajnu ponesi. Čim sam? Ma u redu, ma frajer mislio da sam glup. Ma ja, ma u redu je. Ma pustio sam ga, šta ću? Ma ja, dobar neki moment.